Može li se takva paralela praviti i u svetu dizajna? Pa ja mislim da može. Evo baš smo zajedno smo doputovale i jeste, baš smo pričali o tome da li se uopšte isplati da pravite i samoj sebi jedan par obuće kada je sve tako jeftino, a menja se preko noći. Pa ne isplati se uopšte, a s druge strane sad je postala pomama među ženama poznatih da budu kreatorke. Znači bez ikakvih škola, bez ničega, žene preko noći lansiraju čitave kolekcije. Meni za izradu dobre kolekcije treba oko 2 mjeseca. Znači, sa mojim iskustvom, sa mojim radom, a one bukvalno za nedlju dana izbacuju kolekcije. Ne znam na koji način. Pa možda da počnete da se družite sa njima, pa ćete brže izbacivati kolekcije u njihovo ime. Meni je ipak draže da izbacujem svoje kolekcije i da radim na svom planu doškolavanja i ne samo da to bude lepo, nego da to bude i funkcionalno, udobno i sve što treba da ide sa tim proizvodima. Plan doškolovavanja šta podrazumeva? Podrazumeva da trebam da završim master studije koje su mi bukvalno na kraju i na doktorskim sam studijama na fakultetu u Leskovcu. Master studije završivam u Zrenjaninu na dizajnu, a doktorske na tehnologiji predmeta od kože. Znači, taj fakultet radi na tekstilnim, ali ja sam prvi student koji će završiti na koži. Trenutno radim naučni rad. I otvoriti vrata ostalima koji budu zainteresovani. Da. U stvari, ja bih željela da svoje znanje uspem da prenosim nekim drugim generacijama i nekim drugim naraštajima. Da ne budu samo dizajneri vizuelnog, nego da vide malo dalje i malo dublje, jer je problematika u tome. Jer svoj taj sad rad koji radim, to je uticaj kože, znači, mislim, kože kao proizvoda, na u odevanju i u obući na čovjekov organizam. Znači, dobro, i kakav je vaš stav po pitanju te takozvane eko kože koja je sada aktuelna? Pa, mislim, za standard koji je sada, znači u našoj zemlji i svuda u svetu, to je mnogo pristupačnija odeća i obuća od tog materijala, ali u principu iako se trude u tim mnogobrojnim institutima da je naprave, da zadovoljava neke aspekte, to je ipak sintetički materijal koji ne može da zadovolji one zahteve i ono šta čovjekov organizam mislim ima potrebe za disanjem i ostalim stvarima. Tako da vraćamo se onim prirodnim materijalima koji su se koristili od preistorije. Znači, mislim, koža je bila prvi odevni predmet kod čoveka i mislim da neće biti prevaziđen. Da neće nikad biti prevaziđen, ali ipak je to prirodni materijal. Vrlo rano su započele da pljušte nagrade u profesionalnom smislu u vašem životu, pa me zanima koja je od njih najdraža? Pa, ne znam, drage su mi te što sam dobijala za vizualno, znači te silne košute i učešće, ali nije mi nagrada, nego jedna saradnja mi je ostavila najveće ono uticaj na mene. To je saradnja sa Aleksandrom Joksimovićem, našim poznatim kreatorom, s kojim sam radila jedan izbor za mis. On je uradio haljine i ja sam došla i trebala sam da uradim cipelu. Pitala sam šta ćemo sad da radimo. On je meni rekao, pa evo vidiš, ovo su haljine, šta bi ti uradila uz njih? I sam rekao, pa ja bi uradila neke fine salonke u istom tom materijalu. Već sam pošla da ćete reći, ja bih predložila da idu bose. Rekao, naopako. I on je rekao, pa radi kako misliš. Ja sam, znači, imala totalno, pored takvog velikog imena, totalno odrešene ruke sa nekih svojih 20-ak godina, da on mene pustio da ja radim kako ja mislim. Znači, pušta je mladost. Nije to slučajno, znao je on kako je on mislio sa 20 godina, kad mu je bilo potrebno da mu neko otvori vrata. Pustio je mladost da radi na svoju stranu i, mislim, to sve ispalo sjajno. Misice su tada nosile štampane haljine sa likovima naših freski i u istom tom materijalu su bile, u istoj toj priči su bile izrađene salonke. To je izgledalo fantastično. Mislim, svi mediji, svi su to propratili, ono,
Šta Vanja preferira kad je reč o izradi obuće, recimo konkretno, sa čim joj najlepše i najlakše da radi? Dečija obuća, muška obuća ili ženska obuća? Pa valjda sam još u tim ranim godinama kad sam počela radila sve. Kao mala sam stalno iscrtavala cipele kakve sam ja želela da imam i pošto nam je to porodični posao, tata mi je često ispunjavao želje i te cipele koje sam ja nacrtala mi je pravio. A u principu sada pravim najviše žensku zato što sebi i ćerki ispunjavam želje. Ćerka ti nejčerka ima svoje zahteve. Ali uopšte nije mi strana ni dečija ni muška obuća, pogotovo što dečiju uvek pravim da bude totalno anatomska, da bi deca imala ne samo zdravo stopalo, nego zdrav život, jer veoma je bitno kakvu prvu obuću nosi. Tako je i stigla i ona nagrada za inovaciju. Da. Nagrada... Inovirala sam John, koji je bio totalno savitljiv i to, jer u tom periodu su svi kod nas pravili sa tvrdim Johnom. Međutim, dete svo vreme do pete godine non stop radi prstićima i mora da ima savitljivosti. Mislim, ne bismo ni mi nosili cipela koje ne možemo uopšte da savijamo, iskreno. Rečeno, nije ni to nama udobno, a kamoli detetu, znači njihova noga je mnogo manja i to sve mora biti mnogo savitljivije. U principu, kod dece što treba fiksirati? Samo zglob. Da, logično. Da, a ne stopalo da ne može da ga savija. Mislim i da ide kao patkica, što često viđam. Priznao sam, bit ću sve što hoće, evo prodajem dušu, zdravo svome. I ostaću samo crna tačka, poslije ove igre, kad me slome, kad me mirno slome. Priznao sam, bit ću sve što hoće. La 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 la. Koja trag mi prati, to sam mislio. A sad ga nosim, kako mi ga skroje. Po meni se ništa neće zvati, neće zvati. Po meni se ništa neće zvati. Na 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 na. Prijatelji bivši, prijatelji budući, prijatelji bivši. Pamtite me po pjesmama mojim. Na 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 na.
Da li smo propustili, gospodine Vulinu, da kažemo još koju reč o festivalu koji obećava da će zaista dovesti mnogo, mnogo ljudi i doneti mnogo, mnogo lepih radova? Pa nismo. Hvala ti, Aleksandra, i na vremenu i prilici u tvojoj emisiji što si nam dala priliku da predstavimo i na ovakav način naš festival. Zbilja ništa nismo propustili. Mislim da smo rekli sve. Želio bih samo još jednom kažem da ponovim da imamo preko 200 radova iz svih zemalja podunavskog regiona, da smo u ovom trenutku veoma svi umorni, ono što kažu i napeti, ali to je normalno za ovu fazu organizacije. Upravo dok i snimamo ovu emisiju, jednostavno veliki broj saradnika me čeka i u firmi treba i da putujem. Nikakav problem, jednostavno, samo kažu, osjećamo veliki umor, ali i veliko zbilje zadovoljstvo. Eto, što smo učesnici, ajde da kažem, jednog ovakvog projekta. Kako vam se dopalo druženje sa mladom dizajnerkom u jednoj emisiji? Jer naša emisija je upravo karakteristična po tome. Iskreno da kažem, zaprepastila me malo pre činjenice, čujem dok je gospođa govorila kako dama od 19-20 godina možda ima ćerku tinejdžerku, ja sam zbilja zaprepašćen, ali dobro, mislim, mogu da razumem. Hvala na kompliment, nemam 20 godina. Jako me to jedino začudilo u emisiji, drugo ništa. Uživao sam u društvu dve lepe dame i moram da kažem da mi bar zadnjih 5 dana u odnosu na ove probleme koje imam... Ovo došlo kao osveženje. Kao pravo osveženje biti u društvu dve lepe i pametne dame. Pa morat ćete napraviti neki festival u Rumi, pošto smo obe Rumljanke. Nije problem. Ima tamo dosta medija, tako da će se jako lako uklopiti. Vanja, hajde, još samo jedno pitanje, pa ćemo privesti emisiju u kraju. Živo me zanima, koja ti se moda iz kog perioda, kad je reč o obući konkretno, najviše dopada? Jer svaka epoha je imala neke svoje ekstreme, recimo. Pa jeste, i u principu svaka epoha ima, ali ja sam prvenstveno da mi bude udobno. Mislim, i verovatno... To se podrazumava, ali hajde ono vizualno, koji period je bio najlepši da je noga, ženska noga recimo, u toj cipeli izgledala lepo i da ta cipela na njoj nije izgledala kao sprava za mučenje? Pa možda su to 80. godine. Znači, period... Kad su prestale da se nose platforme, ako se dobro sveća. 80. godine, da, nosile su se uglavnom... Znači, nisu bile cipele sa platformama, nisu bile šimi, bile su obične oblika sa umerenim visinom peta, sandalice, cipelice i baletanke su tad bile vrlo, vrlo zastupljene, koje nisu baš zdrave, ali... su vrlo udobne i praktične nam za šopinge i takve stvari. I još jedno pitanje, moram da nekako se nadovezuje. Da li više volite da vidite žensku nogu na štiklama ili u ravnom? Ovo je pitanje koje nema veze sa temom zbog koje ste došli, ali ste jedino muško u ovom studiju i morate odgovoriti na ovako pitanje. Iz pristojnosti ne bih da vam odgovorim kako žensku nogu najviše volim, ali kada je u pitanju, pa znate šta, ja sada kažem nešto kao čovjek u godinama i smatrati sebe dovoljno iskusnim muškarcem. Nema pravila. Znate... Što je lepo, lepo je ovako i onako, što nije, nije nikako. Nije važno da li je skupo, da li je brendirano, znate što želim da kažem. Mislim da je puno važnije ako žena ume da nosi svoju lepotu u sebi i da je pokaže napolju. Siguran sam i da sa ravnim i sa malo većim štiklicama ili ne znam s kako velikim, vidi se. Odmah, ja nisam u tome stručnjak, ali procenite kad neko nabije ovolike štikle pa gledaj već je da padne, tu nema lepote. Prema tome, lepota izbija po moje teoriji i žene, a čim žena svesna i zna da nosi tu lepotu, svaki izbor je pravi na njoj. Hvala, lep odgovor. Oboma vam zahvaljujem što ste nam bili gosti. Vama želim da se ponovno vidimo kada budete organizovali 202. festival Podunavskog regiona, autorskog filma Podunavskog regiona. Vanja, šta tebi da poželim, sem da završiš master studije, da konačno doktoriraš i onda ćemo doći i vidimo šta je novo u tvom životu, jer će to povući još mnogo, mnogo toga što će sigurno biti praznik za oči ne samo damama, već i jačem polu. I za sam kraj poklon naših prijatelja emisije, to je Societe General Banka i Altamed sa Revitom. Izvolite. Evo, ovo je za gospođu Lazaro.
A ovo je za vas. Hvala.